Deca, a i stariji, obožavaju ovo. A pravi se tako lako. Super je kada vam se najave gosti da napravite nešto na brzinu, može i za večeru. Biće vam potrebno 2 lisnata testa, a prvo lisnato testo ćemo da premažemo kečapom ili recimo paradajz sosom po izboru. Ukoliko još ne pratite kanal, voljela bih da ga podržite i zapratite. Posuću oreganom, a zatim narendati malo kačkavalja. Sada je potrebno da se narenda malo nešto suhomesnato, recimo šunka ili pileći file, a bilo bi dobro da to bude u komadu, a ne ovako iseckano kao što ja radim. Problem je što je muž tako kupio, pa je bilo parola snađi se. Sada je potrebno da drugim listom preklopite ovaj nafilovani i da lepo utapkate, odnosno ovako malo pritisnete kako bi se sve slepilo. Sada ću da glumim matematičarku pa ću da izmerim, pošto odokativno ne umem lepo da ošacujem, što bi rekli, i isečem ovo kako treba. Ja ću da ovako označim pa da isečem sredinu. Uprkos svemu nije baš ispalo savršeno, jer prosto to sam ja i ja ne mogu da budem precizna. Ali ajde, ovako, samo s pomoć lanjira izmerila. Veličinu možete praviti po svom izboru, može biti i manje ili veće. Ja sam pravila ovako ove manje jer dosta ne rastu. Sada je potrebno da razbijete jedno celo jaje i umutite ga, a zatim premažete sve ovo. Sada je potrebno uzeti ovako jednu ovu štanglicu pa staviti preko druge i uz pomoć ražnjića pritisnuti po sredini. Uzmite ovako i uvrnite nekoliko puta, a zatim poleđite na pleh koji ste obložili papirom za pečenje i sve još jednom ovako premažite jajetom. Zatim pospite susamom. Ubacite u već zagranu rernu i pecite na 180 stepeni 20 do 25 minuta, najbolje da pratite. Nadam se da će vam se dopasti ovaj recept i da će vam biti od koristi. Puno vas pozdravljam, pišite mi kako ste i da li vam se sviđa. Pa do nekog drugog viđenja. Ćao!